Galenika fitofarmacija preporučuje. Danas smo u obilasku parcela pod kukuruzom koji je pretrpeo i najveće štete u toku prošle nedelje, koja je bila hladna i nakon niskih temperatura koje su praćene i mrazom na određenim lokalitetima. Imamo veoma tešku situaciju što se tiče useva kukuruza, da dosta pati i njemu bi sada trebalo pomoći. Za tu namenu stručni tim Galenike fitofarmacije preporučuje preparat Activec 1246 jer u sebi sadrži aminokiseline koje će se direktno ugraditi u sintezi proteina. Uz preparat Activec preporučujemo da se upotrebi preparat Cirkon u dozi od 50 ml po hektaru. Pojavljuju se već i korovi. Za zaštitu uskolisnih korova i divljeg sirka iz rizoma, što i predstavlja najveći problem na našim površinama pod usevima kukuruza, stručni tim Galenike fitofarmacije preporučuje preparat Talisman OD koji je na bazi nikosulfurona i, što je jako bitno, preparat se nalazi u formulaciji uljne suspenzije u koju je dodato još i okvašivača. Može da se primenjuje u kukuruzu od 2. do 7. lista u dozi od 1,25 litara po hektaru. Sa tom dozom ćete izuzetno efikasno suzbijati divlji sirak iz rizoma i ostale jednogodišnje uskolisne korove kao što su korovsko proso i tako dalje. Za proširenje spektra delovanja pored talismana, ukoliko na vašim parcelama ima i prisustvo širokolisnih korova, ukoliko su to tvrdokorniji korovi kao što su palamida, popunac, štir, pepeljuga, stručni tim Galenike fitofarmacije preporučuje upotrebu preparata Plamen u dozi od 0,5 do 0,7 litara po hektaru. Primenjuje se do 6. lista kukuruza i može da se meša sa preparatom Talisman, a novina jeste da su ova dva preparata, Talisman i Plamen, registrovani i bit će primenjivani od ove godine i u zemljama Evropske unije. Za suzbijanje drugih širokolisnih korova, kao što su tatula, čičak, pepeljuga, štir i drugi, preporučujemo upotrebu preparata Avalon u dozi od 2 litre po hektaru do 6. lista kukuruza. Preparat Avalon čine dve aktivne materije koje se izuzetno dopunjuju jedna sa drugom i imaju sistemično delovanje na širokolisne korove, gde će biti izuzetno brzo i efikasno uništeni od strane herbicida Avalon. Ukoliko nekim slučajem dođe do zakašnjenja ili kukuruz brzo preraste tretman do 6. lista, za kasnije tretmane do 7. i 8. lista preporučujemo preparat Scout u dozi od 0,20 do 0,25 litara po hektaru, gde se takođe i proširuje spektar delovanja na divlju konoplju, a izvanredno je ono za Scout što ga čini jeste da ima određeno i zemljišno delovanje, pa će vaš usev biti zaštićen i nakon primene i sprečiti da niknu drugi semenski širokolisni korovi. Ukoliko Avalon, Plamen i Scout primenjujete u kombinaciji sa Talismanom, nema potrebe za dodavanjem drugih okvašivača, jer toga ima sasvim dovoljno u Talismanu. Poštovani gledalci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.